Ja bih se zahvalila direktoru na lepim rečima u vezi saradnje sa lokalnom samoupravom. Mi imamo odličnu saradnju sa svim školama i sa školom Vuk Karadžić. Ja moram da priznam da sam ja ovaj objekat koji ćemo i mi sad obići videla pre rekonstrukcije i čestitke direktoru na velikom entuzijazmu i viziji kako će to sve da izgleda, jer sam bila pomalo i skeptična. Dakle, totalno je napravljena rekonstrukcija i primjena će biti na veliku radost mališana koji će imati priliku da tu svoje znanja obogaćuje po pitanju informatike. Dodala bih da grad Pirot u budžetu za 2021. dakle za osnovne, za srednje škole, za predškolsku ustanovu je opredelio sredstvo 367 miliona dinara. Nikad nismo imali problema sa finansiranjem, sufinansiranjem i svim dobrim idejama koje su direktori iskazivali i uvek smo bili tu da podržamo te dobre ideje, pa smo tako i danas tu. Ono što je bitno za školu Vuk Karadžić je da je dakle i direktor i rukovodstvo dugi niz godina radilo na osavremenjavanje škole i škola Vuk Karadžić je, kao i sve škole, mogu da kažem najbolja, jer su mi sve najbolje škole u našem gradu, ali ono što imamo u pripremi i viziju zajedno sa direktorom je rekonstrukcija osnovne škole Vuk Karadžić i dobre vesti od nečega što moramo početi, to je projektna dokumentacija. Dakle, konačno je završena, imamo i građevinsku dozvolu i za staru školu Vuk Karadžić, koja je u jako lošem stanju, ali i nema namenu, dakle ne koristi se. I za noviju školu Vuk Karadžić, tačnije postojeću školu koja se koristi, imamo projektnu dokumentaciju, procenjena vrednost, dakle svih tih projekata, za staru školu je 60 miliona, za novu školu je 202 miliona. Imali smo ideju da to ide preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, međutim vidjet ćemo da li možemo da konkurišemo i na neke druge projekte i to nam je neka zajednička vizija za naredne godine koje dolaze. Dakle, pored konstantnog osavremenjavanja škole i ulaganja u postojeće objekte, imamo neke vizije i za potpune rekonstrukcije.